Ćao drage moje i dobrodošli u još jedan vrlo koristan video. Ako se baš često borite sa bolovima u vratnom delu, ako imate tu čestu ukočenost vrata i možda uz sve to patite ili ne patite od problema sa grlom, sa štitnom žlezdom, paraštitnom, sa pljuvačnom žlezdom, onda je ovo video baš za vas. Dakle, ako imate sve ovo navedeno ili možda samo neke simptome, znate odmah da je riječ o disbalansu energije u petom energetskom centru. Peti centar, smešten u predelu našeg grla, jeste centar naše komunikacije, našeg izražavanja. Onda treba sebi da postavimo pitanje. Da li sam u svom životu previše vrbljiva ili sam u svom životu previše ćutljiva? Ne valja ni jedno ni drugo. Mislim, ne valja. Nije dobro. Dakle, mora da postoji taj neki balans u komunikaciji. Ja znam da postoje ljudi, recimo kao što sam ja, koji moraju previše da komuniciraju. Recimo ja na svojim online časovima nekada moram da pričam i po 2 sata bez prestanka, ali onda znam da je to priroda mog posla i da ću, par sati kasnije provesti u tom ćutanju kako bi se povratila energija u mom petom centru i kako ne bih imala tegobe sa grlom, sa vratom, sa štitnom žlezdom, pljuvačnom i tako dalje. Kada odgovorite sebi na to pitanje, idemo da pređemo na stvar, dakle u akciju. Ako imate navedene simptome, baš prepoznajete ovaj disbalans energije, preporučujem vam naravno sledeće, a to je da naučite da komunicirate prirodnije. Dakle, postoje devojčice koje su od detinjstva učene da mogu uvek jasno i glasno da se izražavaju, da je njihov glas jako važan, jako bitan i one su možda ili previše brbljive ili su donekle u balansu. A postoje devojčice koje su od detinjstva učene da je uvek bolje da ćute, da njihov glas nekako nije važan, nije bitan i da je ćutanje zlato. Ćutanje jeste zlato, ali donekle, dakle ne uvek. Moraš naučiti da je potpuno prirodnije i zdravije da imaš zdravu komunikaciju, da bez straha i krivice i srama možeš da kažeš ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa, ovako hoću, ovako neću. I da ne osjećaš grižu savest. Danas na današnjem Balkanu devojčice se tako ne uče, dakle bolje je da je ona ćutljiva, žene uvek moraju da ćute, ali to kasnije, nakon mnogo godina ćutanja, prerasta u neki fizički problem. Dakle, energija mora nesmetano da teče, mora biti u zdravom balansu. Šta možete da uradite? Pa da naučite da se izražavate na jedan prirodan način, koji je samo vama, dakle, bitan. Ja verujem da nijedna žena ne voli to što mora previše da ćuti. Dakle, samo ta rečenica ti ćuti, ti ništa ne znaš, mislim da stvara jako mnogo nelagode u svakoj ženi. Hajmo, drage moje žene, da zapamtimo da moramo da učimo na našoj komunikaciji i da smo najpre mi sebi bitne, da je naš glas i ono što mi želimo da kažemo pre svega nama bitno, pa onda i ljudima oko nas. Isto takođe, ukoliko imamo preveliku buku u glavi što se tiče misli i nikako ne možemo i ne znamo kako da iskažemo te misli, one će svakako ostati zaglavljene u našim gornjim centrima i naravno neće izaći kroz peti centar, kroz komunikaciju i stvorit će se samo energetske blokade. Savjetovala bih vam i toplo preporučila da vaše misli za početak posmatrate. Dakle, samo posmatranje sebe
će doneti uvek dobre rezultate. Ako primetiš da imaš buku u glavi, da stalno misliš misli koje nigde ne idu, dakle stalno su tu, vrte se i ne znam, trebaš da izabereš, hajde sada reći ćemo tortu za neki rođendan i sada pitaju tebe šta ti misliš koja torta bi bila najukusnija. I sad ti znaš, imaš tu misao, aha, bila bi možda čokoladna torta ukusna, ti to možda prećutiš i samo kažeš meni nije važno ili izaberite vi, ja ću se složiti. Dakle, veoma je važno. Pa čak i kod izbora, ne znam, kašike u kući, WC papira, eto, do te banalne stvari ići ćemo, ne da se ti nekako raspravljaš da je tvoje poslednje, nego da ti kažeš ono što misliš. Ako ne kažeš, znaš da će ostati zaglavljeno i da će ti praviti i pritisak u grlu, i u glavi, i nećeš moći da spavaš, i 100 drugih simptoma. Brat će uvek biti ukočen, recimo, priroda našeg brata jeste da se on pokreće, jel tako? A šta nam to mentalno govori? Ako ja imam neki pogled na život koji mi se ne dopada, pa ne moram po prirodi vrata stalno da gledam pravo. Skrenut ću pogled u levo, gledat ću možda u nešto što me sada više raduje. Ili, ako imam neko uverenje o nečemu i shvatam da me to uverenje vodi samo u ponor, pa hajde da skrenem malo desno, da pronađem neko zdravije uverenje koje će sigurno po moj život biti kvalitetnije. Eto, drage moje, naučile ste nešto novo od mene. Hajde sada lepo da pređemo na jednu odličnu vežbicu disanja sa zvukom, dakle ha, h, a ćemo koristiti, čisto da bismo malo aktivirale peti centar i da bismo osetile vibraciju. Ako ste mnogo provele u sedećem položaju, hajde malo da promasiramo naše noge. Odlično. Super. Idemo lepo u centar. Odlično. Ajmo da probamo samo malo da protrljamo naše dlanove. Odlično. Smestimo sada tako topao dlan na grudi. Zatvorimo oči. Uzmemo udah kroz nos. Izdah kroz usta sa ha. Ha. Osetite vibracije. Hajmo ponovo. Udah kroz nos. Izdah. Ha. Odlično. Hajmo sad dlan da smestimo skroz na predeo grla, nećemo puno stiskati. Ajmo. Udah na nos. Izdah. Ha. Ajmo još. Udah. Izdah. Ha. Osetite vibraciju. Idemo još malo. Duboki udah. Izdah. Ha. Odlično. I još. Udah. Izdah. Ha. I još 2 puta. Udah. Izdah. I udah. Izdah. Odlično. Ostavimo zatvorenih očiju i probamo malo da promasiramo vratni deo. Duboki udah. Na izdah. Spustimo bradu do grudi i udah. Izdah, glava unazad. I udah, glava u centar. Izdah dole. I udah, glava u centar. Izdah. I centar. Bravo. Ajmo sada udah.
Desno uho na desno rame. Udah, levo uho na levo rame. Centar. Hajmo sada, brada do grudi, udah, polako kružimo glavom. Udah i izdah. Udah. Izdah. Iz stomaka. I udah. Izdah. I još jedan udah. I izdah. I polako. Centar. Oči su i dalje zatvorene. Promasirat ćemo malo ramena. Unazad. Hajmo udah. Izdah. I malo napred. Udah. Izdah. I centar. Otvorimo oči. Bravo. Ponovo malo promasiramo dlanove. Protrljamo. Ajmo sada ponovo dlan na grudi. Recimo tu malo bliže grlu. Idemo sada ponovo. Udah. I stomaka. Izdah. Osjetite vibraciju. Idemo još jedan udah. Izdah. Osjetite vibraciju. Dragi moji, ovo je samo mali delić onoga što treba da znate o vašem petom centru. Nešto što bih vam preporučila jeste sledeće. Dakle, nakon samoposmatranja i nakon fizičkog dela, probajte da uzmete olovku i papir i da vaše misli, koje su toliko možda godina zaglavljene u vama, da izbacite na papir. Ako vam to ne ide od ruke, izaberite neki drugi vid izražavanja. Samo se izrazite. Da li ćete možda pozvati neku blisku osobu, pa joj konačno u poverenju ispričati ono što vas muči, da li ćete raditi rad sa ogledalom, pa u ogledalu vežbati tu komunikaciju, dakle jasno i glasno izražavanje, bit će vam jako mnogo korisno, jer što se više vi budete izražavali, to će peti centar dolaziti u lijep balans. Mogu iskreno da vam kažem i da će vam glas s vremenom postajati sve mekši i mekši i po tome možete da prepoznate recimo disbalans kod neke osobe ili kod vas. Ako osoba ima preterano grub glas ili hrapav glas ili nešto se događa sa njenim glasnim žicama, znate da je reč o petom centru i da trebate malo da budete možda obazriviji sa tom osobom. Proverite ovo isto i kod sebe. Dakle, mi smo stvorene da budemo različite, to je istina, ali ne i da idemo kroz život sa tim nekim preteranim simptomima, kao što je to recimo bol u vratnom delu, ukočenost, problemi sa grlom, sa štitnom žlezdom i tako dalje. Ako vam se moj rad dopada i želite da radite sa mnom, uskoro ću da objavim svoj sajt na kojem ćete moći da kupite predivne programe za energetske centre, yoga i pilates kod kuće i još jako mnogo tema. Sve nas to lepo čeka uskoro. Ako vam možda sada trenutno treba neki vid online vežbanja, možete da mi pišete, ostavit ću vam e-mail i šaljem vam rado predivne časove i možete da birate opet temu. Hvala vam još jednom na gledanju i nadam se da vam je bilo korisno, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao!